dobrodošli u još jednu epizodu naše kuhinje i danas ostajemo na Italian turu. Tu imamo njoke, imamo spanać, imamo piletinu, tu nam je Pavlaka za kuvanje, sve što nam treba od začina, ubacit ćemo jedan prazni luk. Pa ćemo sad polako da se bacimo na pripremu. Prvo ćemo isackati prazni luk koji ćemo dinstati sa piletinom začinjenom. Nakon toga ćemo dodati i spanać, prelit ćemo sve pavlakom, skuvati njoke, začiniti sve to lepo i pomešati. Nadam se da ćeš tata i danas dobro da jedeš. Luka, nisi otišao? Pa je trebao si sinoš da odeš. Pa je, stari, fazim mi je za ostavio. Nemojte da idemo kolima. A bolje kolima nego busom. Idemo do Melita. Melit sprema za Kristinu Kiki obor. Dobar dan, dobro došli u Znanje i manje. Pripremamo, kako to zove? Obor. Pa nije obor, je za svinje, bre. Ovčarnik, kozarnik, kako to zove? Obor. Obor ti je za sve. Štala, bre. Štala ti je za kravu, ovo ti je obor za... A za koze nije štala iz ovca? Jeste. To obor ide za ovce. Ja mislim da obor za svinje samo. Za svinje ide kočina. Ne znam, kako je. Ovo ti obor. Kako ste mislili to da izvedete? Da već. Pa već tamo ne bih, da lako. I da zatvori. To je dosta, šta će još. Pa to je dosta, ako je kiša pa ne može u kući su ljudi. Ko je glavni majstor za ovo? Melit. Šta će ti da radiš? Ja ću da odvojim ovo gvožđe što treba. Gvožđe? Za... Da prodam, imam ovdje aluminijum, ima ovo. I da počistimo ovo što ima. I klepam. Isto to klepamo, naravno, onoga šta imamo tu na polaganju i to je to. Mislim da će biti dobro. Da neće on ovo da preskoči? Ma neće. Matorano da bi se bavila tim akrobacijama. Mislim, može ona da preskoči i ovu ogradu, nije to nikakav problem. To je samo da skapira da je to mesto. Ovo ću da stavim prtko za roštilu. Pošto je počela da se osjeća na prtuče. Šta nam ne treba odvojiti tamo? Ovo nam ne treba. To skini sad gumu, skini onu kvaku, kvaka će da nam treba negdje ona košta. I prodaj kao mariniju čisto, ovako će ti da manje pare kad ima gumu, odbit će ti. A ako hoćeš da ga uskršiš, staviš na beton i u ćošku udariš i ono će celo da se rasipa. Ovo imbus ključi. Ma to je, ne ti pokažem imbus seljački. Čekaj, pusti. Ne, ne, bravo, bravo. E, gledaj se, ja ću kivu. E, još jednu na drugu stranu. I sad ga tu raskovi čekićom. Udari tu. A bravo? Bravo će da vadiš. E, drži. Teško. Jako je to, sine, aluminijum. Ništa bacaj tako, šta će to? Ne bre. Šta? Odbit će ti. Pa neko odbije, šta može da odbije 100 dinara, ne možeš više. Pa nije 100, odbije ti 500 dinara. Oće niti. Dobro. Ja mu se brzi kaži. Ja mu povadim gumice samo. Pošto sam se ja malo zeznuo, prcko je bio u pravu, ja sam mislio da piše bez koske, pisalo je bez koze. Pa sad morat ćemo da odvajamo malo. Ja ovo ne umem nešto specijalno da radim, ali... Trudimo se koliko znamo. Jel znaš ti ovo ćale da odradiš? Znao bi samo da te oči ne jebu, a? Šta? Zajebano je, bljeno neće da se gleda iskosti. Jeste, da. Kako misliš ono cenu? Mora malo neće da stavljati. Pa mora, taman da bude supa. E, da je batanki, da tako, da. Supa će biti bogatije. Kada batak znam. Kupaju. Ja se bih to lutko. Hvala. Nemaš i Johnny, brate. Hvala, pecko. Ureko si da. Šta li mulja ovaj piroman, brate? Donat je iz inostranstva. Dobro, Viko. Hvala. Što nisi ovdje ubacio paleto, već si imao postavljeno više. Evo ti. A ne može da prođe. Ne može. Pali mi.
A i ovo svakako mora se zakucati, tako da isti će ovo. Da li da puštam za još jedno ili da ga zatvaramo već ovdje? Za još jedno. Pa ja bi pustio za još jedno, brate. Malo je to prostora. Malo. A ovdje ću negdje da je ubuđim od daske isto da je napravim, da isipam onu... Hranu? Mešano na kukuruz, sve i svašta. Jarma, zob, prehrana, kako se zove, ne znam, dohrana. Ništa, to je to, odvojili smo piletinu od koske, sad ćemo da isečemo sve to na trakice ili križilijen. Melit, imam jedan predlog. Dve tu, dve tu i dve ovde. Da li možemo mi njoj to da pokrijemo? Može, nego gledam, Miloš otišao po one paletične reke. Evo ga tu je, nije. Nije, znači i to otpada, to je samo jedna njegovih priča. A možete se pokrijeti. Imamo table. Da li da uradimo na jednu vodu ili na dve? Ovaj krović možemo da uradimo kako hoćemo. I na 4-6 vode, kako hoćemo, malo da počinu. I radi se, da se kaže, sve sa nogu bez medvjeda. Evo, počelo tamo se osjeća smrdi na kozu, brati. Mm. Ja ne znam kako vi ne osjećate, brati. Osjećam. Na prču. Kako bi ti to pirki izveo? Pa isto tako, pa i on. Obor i obor stava. Da nije bro obor stava. Da, stala je za kravu, obor. A obor je za svinje? Za svinje je kočina. Kočina? Kočina se zove. A obor ti je za kozi i ovce. Evo, krenuli smo kontra. Da vidimo samo da se kako imate mesin. To mi je sasvim dovoljno. Sasvim mi je dovoljno. I u kiši od svega. Ovo ćemo da pravimo kozi, pošto je trula. Imamo druge daske, da to podašćemo i to je to. Ajde, vrte nas minu! Dobro, to će ti istrugit, pa za tri kiše. Misliš, a? Da, pa imeri se, kako je. Presovano piljeve. Moja se stave letve ispod ili... Da ima letve. Da, da. Jer svaka kiša, sneg, ovo, ono, to će kriči iskršimo kod. Pa ja sam zamislio, napada sneg i znamo, lip. Koliko ti treba daska? Trebaju bar letve, ono... A nemamo letve, imam daske, mislim, tamo. Može daske? Može. A neka je malo, neka bude otvorena. Nije još sneg. Da. Može ona da uđe unutra ako je kiša. Ma da. Neka je malo... Treba je malo i kisika, i zraka, i... Šta je, stavimo u bunker ujutru, ona dok pirko ustane, ili dok ja dođem, treba da sedim unutra u bunkeru. Ništa, iseckali smo meso, sad ćemo malo dodamo ulja i da ga začinimo, stavili smo prazni luk da nam se dinsta. Koristit ćemo vegetu, bez nje ništa. Koristit ćemo origano. I za početak bilje. Valjevka? Pa ne. Prvo treba da se leči to koza, pa onda da je praviš ti meso, brat moj. Kako da se leči? Pa ona, ako bude, da ovako do sutra. Sutra vidiš ti 4 njoga uvijes. Znači mu perina sve stavim. Majke. Pa dobro je bre, juče ode bre, se zajebavala sa nama sinoć. Babo, vidiš, samo sedi da jedi, nazi je vidiš. Kako ne ide, jela je ovo što je dono zeka? Jela je. Jela. Pije vodu. A šta ti hoćeš u kodu, ti trčiš, šta? Ja ne zavodim.
Tamo koza kod mene nije živio dobro. Nije živio dosta. Luka, jajava ti, ko se je dobao, mamu, jedan. Ti bi je pojio za jedan dan. Evo, šicu ti mene. Mamone! Misliš da je to, Đoni, da Uku jedva čeka da vidi je na četiri noge da bi je pojio, a? Da. 100%. Da. Ne bi pojio da bi 20 miliona. Au! Nemoj da vazi skrma to jedan. Ne, majke mi moje. Jajavo. Da vidi ovo, da je kramce. Vrti po takvice. Baci to u kontejner, brate. Šta će ti, viš da je pokislo, brate? Džoni. Vrti ko, ovdje se gore ti luk. Gde je Kristi, Džoni? Šta radi Kristi? Sakrila. Sakrila se. Eno je Kristi tamo, sedi. Pije se za mesavice. Kristi! Kristi, tako je sve. Pogledamo to, ovo je ovo što pa. Veliki prozor. Kakav prozor, ovo polo. Čio sok, šta je ovo, kafana ovo. Bace, Miša, bace. Probudiš se ujutru, sedneš, piješ kafu, da, ono ovca pored tebe. No, ih mi. Pratila ti svoj. I da mi kafu da ti je. I ovo prodavnice, ono prodavnice. I nisam ja to mesu, majke mi moja. Ništa, prodistali smo malo luk, ubacili smo sad piletinu, ona da nam se malo izdinsta, to sve da iskombinujemo se sjedine ukusi i nakon toga rokamo Pavlovci, sad ću odmah da stavim vodu da nam se greje za njoke. Bravo, bre! Ovi... Ode si, kule! Šta ima? Evo, došli u radnje da uzem nešto da, za kuće. Neki sok, nešto. Kad je to frizura? Neke linije. E, a ne, nego ovaj bratanac, kad da pravim neko, nemoj bre, imam 30 godina, mator sam ja. Nema veze, aj, aj neko radi. A je. Da budem lepši. Da vidim, da vidim. Ouu, oh, naopasno. To je da se sredem, brate, veruj mi, znači imao 25 godina. Ne dajem se ja. Kad tako... dođi, dedeš piletinu. Hoću, brate. Doću. Znači, ono, koliko za jedno, 3 sata? Za 35 minuta. Spakuj mi tamo, dolazim ti. Znaš gde ja dolazim? Dođi dok je vruće, brate. Nema veze, ja. Ako mogu, doći. Ako ne mogu, pojedete. Svima. Ništa, evo, radimo. Tako... Milo, dobro. Spremamo za kozu. Za Kristinu. Kristina. Kristina Šakić. Kristina. Sakila. A gde će se spava tu, a? U kućicu. Da li može da uđe onda? Ima suđer. Što? Koza se popne na maku bandero, ne može tu da se provuče. Pa bolje tu nego tamo u kuhinji već počela da zaudara, bre. Jedemo, pijemo tu koze, kerove, mačke, štenci, veliki, mali, bane se sedu u stolicu. Razumeš to mi? Mačka u vlastavu. Ma idi, bro. Je kao, dobro, stavi leba. Sve otrujemo, činemo leba. Ma dobro. Da, stavi mi vrata. Jedan ćemo praviš, klizna vrata ovako nije. Dobre. Da, da li se? Kao vojska vrata. Stavimo tajmer da se automatski otvara u 8 ujutro. Izlazi koza, da. Kako, jel možemo da je okupamo? Ne, ali pitao bolestne. Sam, pitao sam Miću, nešto da se kupa. Matura bre, umorna koza. Pa da, nije jela mesec dana, brate moje, znaš. Da ležeš kod WC-a i šta ima da jede tu? Kamenje. Ja ga pitao juče, pošto veterinar treba dođe, šta je Mića? Kaže, jel bila na polju? Kje mjeste? A vidiš da je prehlađena, kako je nos. Ja rekao, možemo da okupamo mlakom vodom. Nikako, ti mene za... Ajde, da, vreme, pa. Pa mislio za šamponom da ne smrdi toliko. Ali izgleda se ne kupaju koze. Žele ću da je kupao? Ne. Da se punjaš jače. Ne, da te ne vidi. Vidi kako te radi. Na šta sam sjetio? Na prk. Ja te loži? Taj miris. Ja te koza. Ja znam taj miris. Na prk. Ko jarč? Na jarč. Na jarč.
Šta ćemo ovdje da stavimo? Gdje? Tu. Tamo, daska malo nešto. Ko ti je zagovati pasu? Za sekinom tu da navijem, tu izgledu sekinom. Gdje? A dobro gledajte. Ono baci tamo neka pati. Bolje tamo nego na nekom. Nemamo ono na colu, ne imamo. Ono baci, ne mora da se ostaviti. Poslije ćemo da je stavljati. Malo na gore, ovako da... Ja ću da guram na tamo. Ništa, zaboravio sam bio pre piletine, dodam ove brikete, nema veze. Dodat ćemo ih sad. Da ima tu malo zelenila, voli tata kad je zeleno. Da vuče na zdravo. I belo voliš, a? Evo ovdje ima zeleno i belo, puca! Sad ćemo to pustimo malo. Nek se ukrčka. Polako mi ovdje se zagreva voda. Ajde, Luka. Kristi, ajde viš pilku i ja što ti pravimo. Ajde sam, dođe ovdje. Kaži, ne dilaj me. Spavaj, sumor, da. Još ti strpio. Dobro, ne pošli se. Navikla se ovdje. Sineš nas malo zezava, ali dobro. Evo živo pio. Čekaj, da je, nema nešto baci. A? Ne. Daj bolje neki manji brevi. Ništa isparilo nam je dosta tečnosti. Sad ćemo da zviznemo ovu pavlaku. Makarone sa 4 vrste sira, ali samo malo nećemo puno. I voda da nam provri. To Mišo, legendo. Mogli bi da operemo tu, ona je pišala, brate, osjeća se. Pustit ću sve, ovo nije to. Samo da počne. Še jedan džak od krompira da to lepo izribaš. Johnny! Johnny! Dođi. Ajde ovo, ovu kesu ovdje. Baci u kontejner. Ovu crvenu kesu. Sos je već počeo da nam krčka, smanjili smo, prokula nam je voda, sad ćemo da roknemo njoke. Samo smo posolili vodu, ništa drugo. I njoki su lake za kuvanje, gotove su kad krenu da izbijaju na površinu. To ko knedla kad kuvaš? Da, isto. Testo sastoji brašna, jajo, krompir. Evo, počeli smo i da ojačavamo dozgo, da nam se to ne bi se obalilo. A, i da možemo da stavimo neku tablu ili šta god. Imamo svakako ove daske koje nam nisu za šalovanje. Mekana je mnogo građa za to. A za ovo možda koristiti. I tada na komiša prebaci može da prespava ovdje. No tako, ili da lajvuje. Eto izazov da lajvuje i... Imam dva kreveta na duvavanje, Esad je donirao jedno tamo. Eto, možda i Mateja kad dođe da... U lokalu. Taman ja mislim da su ove dimenzije može jedan da se ubaci tu i da lagano dvoje spavaju. Što misliš, Pirko, Matija da lajvuje? Da, da. Ovčarnik, kako se zove, kozarnik, ne znam nije više. Obor, obor. Obor, nije bro. Daj, raspuješ. Kako se zove? Obor. Štala. Ništa, njoke su nam gotove, sad ćemo to da uvatimo da procedimo. Evo 57, gdje su jedno? Oni? Evo 57. Gdje
Šta kaješ, Ćale, a? Je li dobro za kozu? Pa dobro je, nije loše. Samo to nema smrt, zelo se dalje doniš, za čošak. Tu smrdi, bre. Na prčetinu, što kažu, to je koza. Pa gde da je stavimo? Pa tam trebali su čošak, re, tu je, gde na sve dvorišta, ko to radi, jebo? Prajte, dosta ti komšiluk počinu. A šta će, ale, komšiluk je bolji, a? Pa dobro je, više dole roke šimir. Nema kuka, jebi ga na sve. Boriš sad sve ceo. Ne, smo hteli da iskoristimo ovu kućicu, a da je pomerama dole raspala bi nas, to je već. Ne, ne, ja mislim ne bi trebalo. To što dao mi svoje rasturo. To je isto od paleta klepano. Pa da, ovo je od paleta isto pravilno. Samo fasada drži. To, probali smo već s besivom, ali već kreće se odvaja krov. I onda bolje ostavi na dili. Ovo zije zelo, neću. Koja ne mrda. Alo, mala. Ja vam kažem, ljutila sam muze sise, ljudi, bre. Mastitis, a? Puna mleka, ja vam kažem, ona mi ima crkan coga, bre. Lev ime. Pirkić. A znaš ti Ćale da muzeš? Ma ne znam, ja to Pirke znam. Vuka. A gde Vuka? Ti znaš da muzeš, hajde. Da je pune sve ime, bre, gledaj, bre, će crkva ona. Za? Da je izmuzeš, gledaj. Pune su je vime, tako. I pune vime mleka. Ovo bit će upali na crkneš. U sve guli. Evo ti vime jebote. Ono u stanu da mi nekom čabe. Ne da. Aaaa. Drži ga za glavu. Dosta, da, na, najte slika, dođi jedno. Ajde. Ovo pirko, pobegla mi. Viš nima, ja ti vam kažem. Puna jebate. Daj, puna mleka, ve grevota, ljudi, šta je vam, bre? Čekaj, uko ti donesem Pirke. A šta kaže Pirke, nema mleka? A šta je vam budala, bro, nema pojma. Pa to ti ko žena kad ne sisa, znaš kako vole grudi se. Ona stoji, pošto neće ni da jede, puna je. Puna, bre, ljudi, šta je vam, ima, dobro bi se upalo, bre. A umiko. Pa neće gile da pije mleko. E, da pijete mleko. To je zdravo. Ajde, Micu. Da li mu ja i Vuka i niko više. Ne Vuka. O, Vuka, lepo ga vataš, Bog me. Ima stisak. Lebe, pune ti, kada imaće litru mleka. Ja juče gledam, kažem, ima ova. U, treba stolica. E, dajmo do stolica, o njemu da sedu. Čim se ovo gledi sa kod. Puna bre mleka, Pirko. Puna mleka. Puna mleka bre, vidim grevota, jebo zbog. Pita Pirko, je li si oprao vime? Ovo bre, visoko. Daj mu gajmu. Čekaj, da, da. E, daj gajmu. Daj mu gajmu, da. Pravo se za vod. Jesi oprao vime? Nastavimo ga pera, neće pijemo mleka. Ne, ali ćemo da ga... Evo, vidim. Ovo će do sisu. Čekaj. Daj da izmužim te. Od drevoca, bro. Daj da izmužim te. Beži, bro, kurac. Ajde, beži, bro, kurac. Ajde, ajde, ajde. Ne na stolicu, visoka te, ne može. Usložiš. Ne mogu, beži da sedem. Hoćeš u gajbu, ajde. Jesam rekao da je on čoban. Jedno pa drugo, ajde. Majstor je, svakam se. Pravi, ne. Na prvi će broj, evo kažem. Ne, pa zna da muže. Je li tako vataš ima čora? Je li Pirke? Pirke, svaka ti čas. Ja ti kažem imaš litru mleka već. Gledaj, gledaj kako mirna jadna. Ja gledam, bre, žao mi je mučiti životinju, jebi. Da bi on, brate, čoban. Wow. Steži, steži, to, steži. Pirke. Steži ga, Pirke! Vidi me da Miće nije... Koji Miće? Zet bio ovdje, gledaj. Ma šta ne boli ga, on je glup, on ima jarce drži. Ovo no, muze jarca. Muze jarca. Na jarci se može. Jeli, Pirke, koliko jedna koza može da da mleka? Mislim, do 2 kila. Tako. Dve, neka i tri je, tako? Neka i tri, znači koliko je... Ali znaš koje one bele, one su... One su, one su mleka. Ove ne, ove malo daje mleka. Ovo kilo i pol. I kako iskusan, dve, a? Pa dve bi mus, pa da tako se radi.
Ti znači možeš dva mačora jedan podvaciš. Ja kad sam to muzao. E, šta fali to mleko? Sve me ga cediš, jebi ga. Samo kod cediš iz kuve, to je pravo, pravo mleko. Daj gile, kada pio večer. Što da ne bi? To kozi je mleko najzdravije, čoveče. Ništa, gotove su nam i njoke. Dodajemo sos polako tu. To je to. Sad ćemo je to još minut dva na vati i gotovo je. Ćale, da bi mogo postaviš sto, molim te. Hoću. Dobre, ti si bre. Ćale, jedno me. Tom. Sad ćemo ovo. Moraj se peru sisati. E, pa da, možeš. Evo pilko da prospe to. Evo, pomozu sam. Kožu. Sad ću da pasim, oporavit će se. Ovo mogu da sipam kerovima. Da sipam kerovima. Daj kerove popiju, bre. Gdje ovaj mali? Evo je, stoji u njoj to 2-3 dana. Ne, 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 sad sve kerovima. Daj kerovima. Gdje su kerovi? Kuco? Pa daj od druge muže, Pico. A? Daj mu druge muže, nemoj štetu. Šta ovo da prospe? Ajde, Beko. Ajde. Ovo viš sad je bolje, bate. Beko, Beko, Beko. Ajde. Nema, čim si je pomuzao, ona odmah ustala, brate. To treba da se muze. Treba da se znaš kako se muze. Boga mi juče probao da muze pobegla. Luka je krenuo lepo danas. Jo, gledam, ratanca dostala. To je to, nema gde, brate. Znači, i dalje nije znao da muze, pa je... Dobar. U prevodu i kozu je uspada pokvari. Mora Pirke da ga nauči kako se muze. U prevodu i kozu je uspada pokvari. Kaže, ne bre, ne valja, kaže, nije. Ima još leka, vidiš. Sada još malo. Adi, Beko, adi, odna, odna, Beko. Nema. Beko, ajde. Ajde, jediš. Želim, ćeš mleko da piješ? Sutra ću da ja izmolim opet. Nemoj sutra, probaj kasnije opet. Ili kasnije, da. Da li se izvučem sve ono prima? Da, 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 izvučem ono što prima. Kaže, izmuzi je posle. Sad kad se probudiš, kad dođeš jedno jutro, Pirko i Gile. Jedan na jednu, drugu na drugu, a Pirka sa onaj zub se smeje. I gleda onako i kaže, ali to je zdravo, Duća. Kaže, osjećam bolju snagu imam kad pijem mleko. Kože je, moj buraz je imao bronhitis kao mali, znaš što ne znam, imali smo dvije kože smo čuli. Ja sam muzao svako jutro, stanem u šest, pomuzim i kravu, i kravu i kozu sam muzao. Šta si imao, kravu i dve koze? Da. I oba dve sam muzao i kravu, svako jutro u šest. Kako si ih zvao? Jedna je Brena bila, ona sura, a jedna bila ciganska, ona. Siva. Bila bakšu. Ja izmuzim ono ovdje šutne i prospe mi mleko. Jao, neki baks izbio. Štetočini. Štetočini. Sad i svako jutro ja od 6 do 7 uzem i kravi i kravu i ovo. 7 nosim mleko u mlekaru. Nešto stavim za kuću. A šta je pomoglo ti burazoru za bronhitis? Pa da, za bronhitis. Top. Ali bi pre držao mesar ili mlekar? Ni jedno ni drugo. Misliš ni jednom ni drugom? Da. Mene na bedje, mi smo mu o... kupili devojku parš, da paca kozu, još sam to smo da tebi kupili sve. I ti si je jedini mazio što imamo klip prethodni, što je izašao na sajtu svuda. Ima i na TikToku taj snimak, kako si ti dobar sa njom. Znači, treba da uradiš posao da ozdravi i da imamo male kozice. Zadužen si za to, ti si u Pirotu držao koze, ja se ne razumem u to. Evo su ti čizme. Kad je Nada držala koze. Evo su ti čizme tamo. Miloše, gledaj, imamo tamo dušek na naduvanje. Večeras ovdje ubacimo dušek, naduvamo ti i ubacimo te sa kozom. Ne, ne, to Pirke to ubacite. Da vam izbušim odmah sa noktima. Znači, ovo će biti njihov. Kipove da su imali koze. Pa kak je ima veze s time, pokrali... kada ja nisam s tamo. Kako nisi živa s tamo? Ajde, ajde, non stop sere, još da non stop me prozdeš. Reci više šta hoće od mene, ajde reci. Kaži mu, Melite.
Aj više reći što hoće od mene. Što mi se skineš? Daj mu 100 evra. Pa što ne kažeš, evo te dao. Daj, aj vadi. Što ne kažeš? Daj mu 100 evra da ga skineš više sa one stvari i da završiš se. Ajde više, bre, ti si zapopeo. Je možemo struju ovdje da uradimo, Mišo? Evo, mi smo završili objekat. Da ne zatvaramo sad ovaj krov, da uradiš struju. Možemo da kopamo, nećemo. To ima tamo beton. Dobro. Možemo vazdušnom linijom. Može. I se doda jedna prvo gore. Bandera Rosa. Tako i tamo da se doda. Može i boču. A ko će bude zadužen za čišćenje? To treba će neko suprug. Njen suprug. Njen, jo, da ne lajam. Piročanac je zadužen za kožu, on je prihvatio da je čuva, ne čuva je, ja ne. Pirko, ti imaš lep rukopis. Da. Krasnopis, bolje reći. Pa ima, ima star. Da napišeš posle ovde ime. Oči. Kako se zove, koza. Koza Nostra. I tvoje ime. Kristina. Između srce, između srce. Miloš, ću napišem Kristi, ali dozda ima napišem Miloš. Evo, bude pisalo Miloš, ja to izvalim i polomim tu glavu. Nemo da lomiš, to je kuća. To je nečija kuća. Pa no, dobro, znači nemo da diraš karitola. Evo, vratanca smo postavili. Čekaj, vidimo. Sada stavimo osigurač, neki lanac. Samo ga provučiš. I... Pa to, i ostalo nam tamo da popunimo one rupe i to je spremno. Tako da Žoki ako prebacuje, tu mu je destinacija. Sve da što vi popijemo mesto. Imam već, što da pomoći. Dobro, ali hoću da ga usrafim. Da mi ne pega, znaš. Ubacimo na to. I skinio je to crveno ga više. Davi se tu. Ajde. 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 Ute pa visi. To ti je, kući. To je to, pa to odgovara je tu. Još ono tamo da zatvorimo sa strane. A nemoj zaboraviti ono sa strane. Ne, ne, to obavezno. Još je gajba ti je spremna kad prenosiš. Samo pitaj drugaricu Kris da hoće te pustiti. Tamo je klopa ona isto. Donesi ovdje ima da jede sve i čao. Bolje nego tamo da spava. Da stavimo i oni tepih. Stavi je slobodno, šta? Skapira da je to za spavanje. Džonja, će li doneseš mi kod tebe? Čebe. Čebe, čebe za kozu. Inako je ono tamo za nju. Pa njoj smo stavili to. Sino će prespava, evi mačka se vrti, nije jasno. Pa, može ono i da prođe ovde unutra? Može, ima visinu stavlja. Naučit će da se provlači. Ako ne isečemo testerom još malo, to gore ili... Biće isto to... Evi mačka, ušte unutra. Ha? I mačka, jesi vidio? Evo je. Čak za sve ovo da je, kažete, stavimo jednu gredicu i samo najlon pa će da tera vodu, neće da je kiska unutra. Ej, reko, reko. Krišti. Čekaj da dođe k sebi da vidi gde je došlo, šta je čeka, šta je snašljivo. Tebe. Dobro, Miko, daj da ubacimo čebu. Ja sam ga napravio, evo ti gledat će lopovi da napravi. Daj, Johnny. Ajde, uđi unutra ti sam. Ajde, gdje je stava? Da. Sad će ti izađeti. Neće. Sad će da okrenemo Johnny novu čupavu stranu. Čupavu. Da ubacimo tepih u kućicu. Šta je ovdje ako padne kiša ima da je bude mokro poslije da zove. Pa ako stavim ovdje one table neće biti. Ali dobro, prođe voda uvek sa strane nije to. Ajde, Kris, uđe unutra, ajde. Evo se. Eto, prošla je. Čak. A ne, tu je gredica. Prošla je mi neko. Gredica tu, da prolazi naučit će se. Šta ćeš ti, ali si ti kod Kris, ajde. Ali pazi se, to je njeno carstvo tamo. Navikla se. Znači, na dobro se ovako navikneš. Tako. Ništa, to je to. Klopa je odmorila 10 minuta. Tamo se sos stegao.
Moćno izgleda. Vadite samo viljuški isto. Ovo za zeljem. Spanać. Za spanaćem. Daj pet. Hoćeš za hleb? Hleb malo. A ja to pitan za izgledanje. Kukaj, to je ljuto. Da. Hvala. Ovdje sarke si. Zani. Na posao. Miša neće da jede. Kažem, udružili ste se vas dvojica protiv njega, napadate ga. Ok, su to. Super, ovdje svaka čast, 10 i po. Alaba, svaki nas je sve bolji i bolji, nema, da te menjamo nećemo. Evo si počeo se privikavaš na italijansku kuhinju, prvog dana čovjek pravi dobro. Svaka čast. Evo, počela da ih radi italijanskoj kuhinji. Da. Kao i svaki dan, odlično. Mio mile. Mio mile. Za danas je dosta, privodimo kraju. Tako je. Arrivederci. Bon appetit. Pozdrav, braćo. Prihvatite se na našem sajtu zove.zave produkcija. Uskoro će i aplikacija. I vidimo se u klipovima. Da ste živi, zdravi svi. Vidimo se. I za kraj? Za kraj super.